Kakashi troller. Pa znači. Morao bi face cam da ubacim, brate. O, kamere skupe. E, ne znam, ti si pravo, kad odgledaš na onom sajtu, mrsom sve mi izlaze neke reklame ovdje. Možda mi izlaze neke kineske reklame. Da, pa, da, pa, kje ono što svira klavir i jede, brate, i onaj satanista. Nema se isto. Ja, brate, ja dormim nervni slom. Premotam reklamu, uđu još 3 komada, stavim pauzu reklama. Povećam sliku reklama, je, brate, mile. Ne mogu onaj mali x da ubodem, nema sile, brate. Čekaj, sam upalio live, jesam, jesam. Čekaj, morao bi da namestim stream starting. Oda, kreće. Moram i thumbnail jedan za lol da naći. Thumbnail jedan za lol da naći. Moram mutem da ne slušam samog sebe. Alo, što meni prekida mi? Ne znam. 76 suba, ala. Hvala svima na podršci, hvala Bugar. Banaj nas u poču. Yes, banali ti pajka, yes. Ne, main top, no, Boki piši, brzo mene mrzi. He, gotovi smo, GG. Pa neki igra, šta ti je? Ovi mental osi otvorene vrata, rođen u čamcu, 100%. A, banovali mi je Lugo, ne, i Pajka banali, brat. Jebi ga. Rođeno, mejna, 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 mejna. Pa ne znam sad igram na ruku. Hoćeš treša? E, hoćeš igram ovog Rakana? Ma igraj kog hoćeš. Igra neko tanka, brate. Ovo što tanka? Pa viš da nema ni jednog. Nema ni... O, goldo ima. Da i strajkardom i malo se zezamo. Da se zezamo malo. Ali nisam loko lovci, znam se opet jungle, ali nisam loko. Pa prate, ne gleda chat. A ima skin, dobro, nema vezu. Jesi ovako piše oči, brad. Tako nešto. Veliki pozdrav za tog to... Dobre. O, nešto mi je napisao, nešto mi je napisao, ja. Da pamit se da banujemo, ja zaboravim, ali ne već. Banam Lija, vred. Twitcha možemo da banamo. Ko igrao na jaku macicu, vred? Koje ovo je Raidon 007? Jel ga imaš u prijateljima? No, bet. Znaš koliko ja prijatelj imam ovaj pogodaj, bret? 250. 267. Ali ja sam primao svakog, mogu bi i ovih 17 da primim, ali... Traže me ljudi, ja sam dobar ubic. Nije Vayne tu, ja mislim. Nije ni Lee Sin taj. Ne, ovo je još gori, ovo je još gori, vrate. Ne, kakvi smo... a smo ga mi, Hatter Jungle, ovaj top. E, moj boki. Koga da... ti ba ne katu, ja ću Aureliona. Nemoj, nemoj, nemoj. Neće sam odre katu, da. Čekaj, da on ban na prvi, ja banao je, dobro. Nešto ne mogu da mu banam. Ma, banaj bre što. Evo, ček da napišem... Evo ga, znao sam. What? What? Some problem. Sam uvereno, sam uvereno. Oh, mod. Ne, ne, nije htio top da ga igraš, šta ti je bre, htio supporta.
sad. Bra, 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 bra. Yeah, aj, čekaj. Ništa neće, ovdje mora padne na lagana, ko? Morganu, ako znaš što igraš, može Leon, može. Pa da, Leon. Ne mogu igram Leonu, e, treš ga dosta kanteru. Da, treš isto. I uć Lulu. Kako hoćeš? Ma ne treba mi se u to. Hoćeš raku da ti igram, sad se ne igram. Puni se, puni se. Pa isključi. Isključi, punjenja. Evo ovaj punjač. Evo. Šta sad? Da, sad se ne puni. Pa koliko je napunjen, ajde upali ga. Pa ne. Gde se pali? Otkud znam. I poslao sam bre. Pa dobro, da vidim samo... Ma nema ovaj rekru. Pa ja ti kažem da se ne puni. Imaju Irvena, Boki. Boki, idi top, idi top. Evo. To još čekaj. Mental. A ne, Boki, vidi ga, brate. Ne, pa ne veze, kirova. Pikaj supportove, brate. Šta ćeš, aj trešeću. Pikaj ne, a, je dobro, dobro, imamo. Imamo AP-a, imamo AP-a. Jo, pa kada je AD? E, ne, to gledamo u BB softe, zato što očekaj, moram da ponesem ja. Pozvam će ovdje. Ajde. Duki kecko, stupno sekundu, ajde. Thank you.
pa... Boki, piši nu, evo... O, GG, bravo, ovdje ban, Boki. Pa evo, dobri si ban. Alo, ne mogu te, pa da man sam stigu u trećem minutu, piši od 3-0-3. Šta da ti kažeš? Da vidim da li imaš ban. Da li je moguće nisi dobio ban? Ne dobiješ to odmah, svako mi je rekao. Ma jaka, ja sam dobio, svaki dan sam dobio po 3 bana, brat. Dobro je, brat. I onako bi vi izgubili 1000%. Ja bre, Boki, ja bre. Startaj bre. A što normal, što normal? Nisam vidio da je bilo normal. Jao, Boki, mi smo igrali normal game. A dobro je onda. Ja vidim, ja oni me vređaju, brate, oni. Nemoj poštovanje. Kaki mentoli. E, pa vidim ja piku, ja li stara top AP igra. Vidim nešto, nemoguće je ovo ranked. Koga banamo? Ne znam, ja ću... Ajno. Točno je to da igram. Hoću pajka, da ti radim killov. Nemoj pajka. Ali, da igram nešto mi se igra, a igram i se... Nešto agresivno da im trampom. Ne znam što da igram. Šta ne to hoćeš reći? Ma što hoćeš? Da pikam treša ili lulu, brzo. A koga hoćeš? Da treša već imam runa. I napišem jebote, ali sad. Alo? Da, neću banem, opet kajna. Ka, jesi ti kliknuo cept? Da, da. Vidio sam ga. No da jedem neki rolat, ali ne rolat, nego sladoled rolat, kao. I sad ću da ga otvorim. To novo ja, ne znam, ja se izvinjam. Šta igram ja? Kako želi, pa dubi. Daj vežbam Gina malo. Malo je. Mislim, ne znam ga igrati samo zašto je broken, jer dok je player ovako u crk. Ne mogu znaš takav je.
ga tepnem ovako. Oho. Ovo je kao sladoled, odlično. Na promo. Ajde, šta je ovo, Talija Jungle, Mi Stop, koliko trolera ima, Boki, vrate. Ovo nije bilo u istoriji. Gledaj, nemam Srđ na Instagramu, vrate. Od Smorganu, ne to. Pa ne, ajde. Baš. Pa ajde, uzmi, ako znaš da igraš. Pa ne znam. O. Da, ne smijem da unes to ploče. Full bar Italia. Opa bato. Trčim već. Čekaj, možda ima sekundu. Boki, ti mene troleš, dobit ćeš ban opet, vred. Ja ne znam kako nisi dobio ban, čuti, dobro je. A ne da ti Riot banuje, nego oni ako te reportaju, onda tek. Nije, Boki, nemoš ti mene učiš, brud. A da ideš tamo, brud? Da isto ti dođe, ima ovdje da ih hvatam, da već sami. Pa sad kad te navate treš. Če, pustimo li ona prvog. Evo. E, java, kako si ti očen, brud. Sad bi je stanuvali i napravili, ubili bi je. Evo ga, Rengar. Ajde, a ga jurimo ili ne? Juri ga, brud. Ovdole, ajde. Stane ga, stane ga. Pa, nemaš. Što mi ne kažeš da mu ne lišamo, vidi ja stojim korete. Taliju, pa ja Taliju nisam vidio, brate, mnogo. Da pušamo? U busama, kad 30 sekundi moram ovo da pomerim, znaš koliko mi sveta. Što to neko? Evo. Stavi ovu zamrživač, kutiju i zamrživač. Dame. Ajde, bići, nazvi. Kako je očajan, brad. Da je bacio minione. Nisam dobio XP, to dobijem sad. Kako si ti glup, vrat? Nisam vidio, stvarno. A Boki, brate, uključi mozak, a te molim, vrat. A molim se koliko sam ja, koliko sam sad. Uključi malo taj mozgić tvoj, napaćeni. Obuzo mi ovdje sam dole. Obuzo tebe demon, brat.
Imam više minjona od njemu. Ne, da, da, no, izvini. Dođi, dođi do te... Ovaj trash me nervira, lik je... Pusti, pusti, nek puša, pusti. Dobre, ovo dobila je kometicu u glavu. Trash ovdje. Ajde, trash kukaj. Ja neću, ja sam tek dobio level 2. Ja sam ih iskupio, fino. Vidi da li je užbunu ovom. Je, dobro je. Hajde spukaj. Evo, dobijem bađu. To klipujem da više nešto. Samo pokam sa double-a i čao. Ako ne bodem trešno sve na njega. Za Benji sam jednom. Kripo ima priki, neće se tako. O, utrči si je? A šta ću ime? Wow, fuck, smajteli su bacili screen. Ajmo, polje vre. Boki, pa! Ajde, čuci ga, šta bok? A, mrtav si. A, šta? Očajna, ne mogu, flashala su sve bacili. Kako nije umro mrtvi trash? Natalija jungle, ali ću da se iznerve. Kupam luden. Ani ti luden, pa da. E, mentolu. Ne luden bre, si normalan bre. Nego. Zonju idi. Dobar, to isto mi se sklapao, jajte. A ja ne znam da. Ovo, sad se skaže drugačije, ali... Jo, ću da frizam. Frizi, frizi. Jebo te, ti se level 5. Ne, znaš da bacaš E, brud? Šta da bacam E? Ono je shield meni. Da. Daj da izguramo ovo. Opa! Opa! Ovi su na zmaju, verovatno, na vas. Gio! Njega se imate pokrije ovaj 7. level, ne? Bukvalno sramota što ga je pokazao. Multi je za pomalo. Koji prvi item ja idem? A, Voki. Ne, sad ček se. Ja mislim da je Sklipik ili Geleforce. Item se zove... Aj, požuri, požuri. Eclipse. A, pa da. To je ovaj. Pušite, pušite. Neka, pušite. Sad kad vas naguram u kulu nećete izaći. E, još mi smog da trebam neki... Ajte mi ići nekim for, jebem.
A dobro, piši mi da je to kao što je sajte. Ja putujem sad dok putujem, crkao si 6 puta. Odošli oni neki zrste... Ajde, provjeravaj, provjeravaj, bre, gde su otišli, bre? Otišli su dole, nisam. Ajde, ajmo stopaj. A si me baitao. A znao sam. Beži, beži, imaš ga, imaš ga. Bravo, nema se. O, Talija, brate, ona farma, brate, šta će njoj farma? Če da krećem? A ovaj mental ima 0.5, brate. Fiora ima veljda ruke. Dobro, ja sam 1.3, ali je bilo. Nisam mnogo izdomo znam. Imam ovaj stancijski. On me nekada jedna humor s ovim boldom. Da li je moguće da ga nismo ubili? Nisam imao kill. Koliko mi damage radi, ali? I evo, šta mi sad? Cao, ovde su 100%. Ako su buš negdje 100%. Bravo, bre, Fiora legenda. Ajde, ovdje ima vrt. Ne. 4-0, jo. Dobro, jedan bind i trebali bi da šotamo. Hvala, taj jedan bind će se desiti. O, upisni se učinu. Jedan ga Rengar na midu. Hoće oni da frizaju, pa pametno. Ma ne, pametni su, ali malo bih sutra. Če me lože, brate, kakav im je ovo movement, jebote. Niće tamo, niće vamo, brate, pa gde ćete mađe. Pazi, jebo ga u žbunu. Niće. Ne, vrta. Pusim, ja ću. Eno ga, a ne. Eno ga na meni. Ja, mora nekako i sa nama. Dobar mi je kvalitet, brate. Ovo imam i ja ovaj. Skoči! Baci shield na sebe. Pušaj Kenu na... Daj, to, to, to. Sada ćemo mi okaz vidjeti. U, ja sam dobio zonu i... Halo, ovo se nije. Ja ne pati, ja imam ulti, ja sam pati. Tako, samo peckaj sve. Ovo dođemo, easy. Bravo. A, flashaj sve, flashaj, noj. Ajmo. Sve flashe se zmajte vam jedin. Bravo. Da, imam je. Pavi, pavi. Gde bi da si uradio? Uff.
Znaš da sam omašio dva ulta, evo neću ni da vraćam stream sramotama. Ja smo nafidali kajs, ono nije toliko jako, bre. Jebe, ako ne ćete kulice biti jako. Treba njoj dosta itemu. Kako ima toliko minjana više od mene, nisam mašio, brat. Koji minut? 12 nije možda. Evo ga zmaje. Ajde ova Talija da ima zašto je farmala men toliko. I opet sam dobio zonju, mislim kako ubisam se, ajde sam sad. Zaresim se to. Ajde zmaje svi. Evo svi krenuli, ba da. Neko mi se subo, neko mi se subo. Na loži? Neko mi se subo, čuo sam. Veliki pozdrav za tog mnogo galo. Alo, meni zapalo. Zabula mi je bila igra. Čulo se ono... Zabula mi je igra opet. Gdje mi je? Bravo, bre. Bajn. Imaš je, bravo. Ajme dalje, dalje. Nema dalje, nema dalje. Ne skida niko damage. Koji ban, alo, ban. Moguće niko ne kajse ne pokuša, alo, moguće ljudi. Šta Talija radi, uvijek Talija. Gdje si imam veđe? Bravo, bre. Bravo, momci. Rengar će sada ultaj da me ubije. Naložno će se neko subo, ja moram ući. Neko mi se subo, čulo se. Ono kad sam rekao, nađi taj deo, čulo se. A nisam vidio ko je. Znaš kako se čulo, onako ko zvonce, znaš ono ko sam streamovao? Streka. Da, da. Jel se čulo? Čekaj. Evo, nek si krenuli. Jeste, jeste. Kako ti se čulo? Srrrrrrrrrrr. Aj, sjeda. Srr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 
malo. To da. Ali naučit ću, nije problem. Da, ovako, sad mi ne znamo ko je. Sad ću ja provjerim, nije problem. Ja bih molio to čovjeka da se javi u chat, hvala. Ko se subo ne kaže, slobodno. Sende, evo je Kajsa, ali sam joj ispušao lane. Godlike, 7-1, bro, legenda. Da, nije pisalo. Ime. 8 je nabo sa bindom. Skidaj, kupi Dark Seal, bret. Slobodno. Ne, neće, vidim ove iteme što mi. Vi ovaj trešnik je smoliti ili šta? Idu negde, idu negde. A nemaju gde. To je to, stižem na farm. Stižem, stižem. Ajde, Boki. Šta se kurči, sad sam jači od njega. Evo ga i on, ajde, evo ga i on, evo ga i on, ajde. Pacio matricu. Ti jebe mamu. Mrtva, mrtva. Bravo, ajmo dalje. A, ubiće me, znaš. Ne. Nemam heal. Živ si! Nemam. Kad te ciganim prešaš, jebem li mu sve mu jebem patuli. Da si imam heal, ubili bih. Ubili smo i svakako. A toka mi se neko suba, hvala mu do neba, brate. Živ bio. A mi ne piše 77 suba. Možda mora refreshen. Evo vam šota će me ovo, verovatno, ovo. Ne znam da li kakav je ovo Imperial, evo. Ja vidio je, brate, kakav je. Mythic passive, ne, ovo je Mythic, hajte me, to idem ludan. A kako onda, pa onda ne mogu ni ludan, tako bi mi niste ni jasno što bili, a okej. Ludan, Boots, Donja, Redemption. Čekaj, jel... Ne, mrtav sam. Ne, to mogu ubim i Ludens i Zonio, ali... OPA! Ne, to jel mogu? Flash Ray! Ne, ne znam, nisi sigurno. Možeš Zonio i Luden. Ja baš dobro. Flash Ray, idi vrati stream, Boki, molim te. Evo. Reći da ti idem na lane. 77 sumba, 77 sumba. Trebao sam da pustim da me huka. Hati ga preko zida.
Ti odošao mi. Ovo, već primamo gore, vratim tu. Tu uzimamo i kulu, uzimamo kulu, uzimamo first hour. Nije first hour. Mislim, trči ti, u stvari ne moraš. Ali ovo, 1.6 mi je osmi level, ali dobro, 1.6.6. Ode kulo, gledaj sad kak ga zveknem. Evo ih. Krenu nam trash i kajte, pa nema ko da nam dođe, i Rengar nam. Pa smo se vratili, nije nam se, hajde, vidimo se, brate moj. Ulti. Nemam, koliko sam loš. Ne, moj hit je. Imaš i ovog ako ti dođe. O, evo ga Rengar je. Bravo, well play. Gle ga Rengar, gle, ale. Gle ga Rengar, ali sam uvren. Zuma ga Rengar. Bravo. Ja vređu ovu taliju, evo je, boga mi radi nešto. Imamo i zmaja, najs, lepo ga je mrtio. Ovo ja, ovo je, brate, lud, ovo je skače na glavu, brate. Ali je jaka, brate. Ma, Kali, ona je od uvijek bila jaka. Moj kill. Nemam se zunom Drake'a jedna, ovdje. Oni su loši. Možda u njega, da, da, da. Drađe u kuru. Bravo. Tri. Bravo. Šta bro, sve sam mislio. Aj, ubite, nemoj da šturne. Alva si zeznul na Vulkanu. Stanem! Oba! Ajde, Drake'a neto. Ajde. Buc, imam ja buc. Imam dva itema, pa skidam malo damage. Osim ga, sad ću ja ga smajtim. Rapid fire, pa infinity. Neko je ušao, subo se i izašao. Ali ću imam posle koje, vrat. Pobeći će, što je flashala, vrat. SS u Kong, evo ga Rengar ovde. Rengara mogu i ja da ubijem, a? Mogu bi. A vidiš ti ih namatali, vidi. Pazi Rengar, bok i dole. Kako bre Rengar? Može neka fokusa jebenu kajsu. Je li Rengar živ? Yes. Vidio sam brzo. Komet. Jao, pa čekaj. Ne piše mi ovde da mi se neko... Imam za rapid, da li odem back, a? Idi bot, bok, idi bot, defaj. Pa ide Talija, ali... Ne može ona, a Vukan je 2-7, ali bit će on jak, tako. Ne moram budi jak, on ima svoj knockup, tako da baš.
Imamo 95 euro. Nemoj da se kurče ova. Opet pogledaj dođ, Boki, opet pogledaj dođ. Ne viš kako sam dođ, opet i flashao. Jaka je 14-5, pa ja sam jaču od nje 7 puta. Njega Wukong, ali je veso, oće me ubije. Što si bacio? Clear i minione, ubit će te. Mrtav si. Pa sad način, daj da mi to čudo. Baci kuna miniona. E, jebem se usta s kamerom. Ma ja glup, jel on glup? Plašim se sve njih neto stupom. Ajde. Evo skoči, ajde skoči, molim te skoči. Ovo je trash. Bejte, povrnu. Evo ubit ćem. Ja ću te ubit ćemo. Ajde zmaja. Da vatamo ajti neku, dođi vam, molim tu. Ovdje čekamo jednog vatama 100%, dođi. Ček da ispušamo pa dravimo zmaje. Ma vatamo jednog 100%. Jel, kad je Kajsa došla, uuu, odlično, ajde, sad se bijemo. Stop, tu si, ajde. Na meni. A jebena ova. Ovo, ištepa boli me, brat. E, flashan se vala i ja i jedan game, brad. Ubili Kajsu, bro. Oba! Koliko znesan su im stanu. Daj da ispušam ovo da odem back, brad. Nije više minion od njega, brad. Baš bolje item od nje. Pa ja imam infinity. Što je ostao, što nije otišao, ali je iseku, boga mi. Ajde, hapci, ja poukam sad. Ajde. Hapci, lo. Ja rekao, kupo je neko, nešto kako sam te oblačio. Ja rekao, samo sam gledao svoje mrtve. Gdje bota li dođe u sebe jedno. Aj, aj. Šta je ovo? A me slovo me neko. Ova ne za... Ova talija svore me zatvara nas. Meni ovo nije jasno dobro. Ovo sam bajn, ne znam da se vidio. Puše, puše. Pusti, nek puša on. Boki! Bravo, i seci. Beži mi ja back, brat. Fiora, Fiora utala, moram. Ga nabo. Jesi pogledao na streamu, ali ne malo. Možda malo.
sad da uradim, momci? Da, brate, ono su jako jedna. Ma nije jaka, bre, ona, bre. No, ali ona je full deal. Ne, bre, šta ti je? Tvari joj dva itema. Ja sam očmer, nije bote, svi ja igramo gano, svi igram nešto pametno. Ovo je Wukong, boga mi uzao dve kule na botu. Vidi kakva je, brate, ja ću revan shotam. Lol se kad mi udario je ovom mačetom u lol. Viš tamo, da ih bind da mi ne priđe i onda ih on shotam. Ajde ću Rengu da vatamo. Ma koga, ti koga staneš u fajtu, mrtaj. Rengar one shotan, on će je dobio. Ja ne gledam minimapu. Sada kako ga udarim, mrtav je, vrat. Ajde, pa juri, juri. Ma nema. Da, Fiora ga ima. Kakav retar. Jesi ga stanuo? Ne, nisam. A u minion sam, ja mislim. Pa vidio sam te. Je me ložili? Da, jedan. Jo, nem damage. Ne mogu, ne mogu samo. Ne možu. Ali unbeatable je, brate, samo ti kažem. Jebeno je unbeatable. Ja sam jebeno ošel, umro sam 10 puta u pola sad. Ajde, vidim da li će neko mi voći. Moj Vukon, k'o da je ubica, brate, sad ću go pikiti. Pušti, ne pušti da igraš, čini. Ne, vidi, imam više minionija. Mogu oni bar onda dušim. Pa ne vidim, bravo, legend. Bore za 77 suba, neko mi su ono. A ne, ovo sad tako, majka. Se lažem. Ali hoćeš ti, kažu, super. Imam Infinity i ja sam, ja ću sad da budem jako, razvijek, koji posljedan item? Infinity sam je kupan. Koji posljedan item? Ja posljedan. Moram Infinity da kupim, ne smrli. Jeste posljedan, ja mislim. Ne, fali mi još jedan. Trči zmaja, Boki. Ako uzemo zmaja, imamo šansu. Vidim, ja pingaju me nešto, onako, bezobrazno. Jo, da mi zr... E, sad moram nešto baći dobar ulti iz ovdje. Ovaj treći... Ubi ga, namataj ga tu odmah, bro. Jebem ti, život. Ja ga nabuka bindom, stanovan je ovaj retar. Ovo nema da mrdne, vam šote ga. Bravo, brz. De, begate, de, bre, begate, ja sam utrekao. Bravo, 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 ima ti. Čito! Lol. Ejst, GG. Endajte ili pušajte, pušajte. Rengar me vam shoto sa 6 kila. Go! Broken. Koji posljedan item? Guardian Angel. Gale porce. Lord Dominic. Možete pamat ili kaj? Ajde, probajte da nešto uradite. Možda endete, ali vrlo teško. Ne, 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 beži back, beži back. Očudu ti to Kenena mrat. Na tebi će skočiš, bravo, odlično. Sinu si mu pola kilta. Vidite, Juri i dalje. Pa verovatno. A, sad sam dva binda. Bravo. I umre. Flešku, flešku. Jel vimeš ti? U, figa! Kako stigne? A da, pobit ću te. Double kill. Bravo. Endaj, endaj, endaj. Evo, kada se kada leđe? Gdje se, gdje se bilo? Gdje sam nekog na vodu? GG. Kiledu su prije.
Hajma kada se ima. Pa. Znaš da niko živ nije ušao, ušao Telegram i se suba i otišao, brate. Niko da uđe, brate. A dobar mi kvalitet, vidi ovo jezivo. 720p, brate. E, ja smo ga namatali, vidi na bugare. Vidio sam ušao tu ovog trasha.